Bez dlake na jeziku, voditeljka Dušica Jakovljević je u studiju ugostila kumu Ane Ćurčić, Milenu Kačavendu. One su odmah na početku razgovarale o Ani. Vidim da se ljudima dopalo to što sam direktna, da sam znala ne bih ovo prihvatila, rekla je Milena. Kako ti deluje sve ono što se dešava oko Ane, pitala je Dušica. Ja imam utisak i opet bih želela da kažem da je vrlo lako kada neko kaže, ja bih to ovako uradila. Ja nisam znala, iako je moja drugarica preko 30 godina, iako mi je kuma, ja nisam znala kroz što prolazi. Ja sam postala svesna kada je ušla u zadrugu koliko je ona u strahu. Ona je ušla kao gospođa, pričali smo mnogo o tome kako će biti i šta će. Verovala sam da će biti dobro, međutim ona se slomila. Jasno je kao dan da se vidi da je potpuno sluđena. Tu ljubavi sa njene strane ima. U jedan mah pomislim, ne daj Bože da se pomiri. Mislim da nema ljubavi sa njegove strane, vidim da ne javljaju zadrugu 7 ili 8, a ni ova nije pri kraju, rekla Milena. Da li si mogla da pretpostaviš da će Zvezdan, koliko god je pričao da je pratio zadrugu, da će doći do ovoga, pitala Dušica. Ja sam bila zbunjena kad sam videla da on ovo prati, zaista smo svi gledali. Mi smo toliko pričali Anđeli, on je imao hvalospeve za nju, uglavnom Zvezdan voli žene koje ćute. U više navrata je ona rekla da se on više ne pita da li će ona da priča, rekla je Anjina kuma pa dodala. On postrojava učesnike, to mi je fascinantno. Svaki put kada je on u komunikaciji, vidi se da se obukao i spremio. Iskreno ja živim za dan da Ana progovori, čekam da trenutak dobijem zeleno svetlo, ne bi li progovorila. Ja znam Anine stavove, ona je principijalna žena. Ono što sigurno znam, nijedna ne želi da progovori javno, to nam je kodeks. On se na iste poziva, ni ih pokazao. Ja sam očekivala da će ga zaštititi, ali kada se ona čuka radi, rekla je Milena.